Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremiti jedan zaista stari recept naših baka. Radi se o jednom hlebu sa čvarcima i sa belim lukom. Pa hajdemo da krenemo sa radom i da vidite kako se to priprema. Hleb je jako ukusan i vrlo brzo nestane sa stola. Ja tu imam nekoliko čena belog luka, 7-8, sad zavisi od vašeg ukusa koliko ćete dodati, ali verujte, jako lepo se slaže sa čvarcima. Čvarke sam malo samlela, da ne budu baš krupni. I ovako uzet ću beo luka i stisnut ću ga kroz presu. U beo luka ću dodati 2 deci jogurta ili kiselog mleka i jedno 4 do 5 kašike ulja ili masti, šta god hoćete. Sve to lepo promešajte. Ja ovdje imam 800 grama brašna i u to ću dodati ovako. Prvo ću dodati jednu kašičicu šećera, dodat ću 2 kašičice soli, paketić od 50 grama ili 45, zavisi kako koji nađete. Ja ću dodati ne više od malo je 2/3 tako paketića. Smrvite lepo kvasac ili jednu punu kašiku suvog kvasca. Dodat ću ovaj jogurt sa belim lukom i sa uljem koji sam pripremila. I otprilike u ovu posudu ću sipati mlaku vodu, 2 deci, za početak, a kasnije ćemo normalno dodavati koliko nam treba. Ja tu imam negdje oko 300 do 400 grama čvaraka i njih ću dodati, ali prvo ovako malo razbijte kvasac. I onda ćemo dodati ostatak čvaraka. I od ove smese, sve što smo dodali, zamesit ću jedno testo srednje čvrstine, dodajući postepeno pomalo vode koliko nam treba da bi ispalo srednje čvrsto testo. Evo ovako lepo zamešan hleba, vidite kakve je čvrstine. Ostavit ćemo jedno sat vremena. Možete folijom, možete kesom, a možete jednostavno ovako pokriti da nadođe ili da se udvostruči masa. Nakon sat vremena, evo kako je testo nadošlo, izručit ću ga na pobrašnjenu površinu i sasvim lagano oblikovati hleb bez mnogo mešanja. Jednostavno napravite samo oblik lopte. Evo ovako pripremljeno.
Ja sam tu pripremila jednu dasku i jednu krpu ili neki stolnjak gdje ću odložiti i pokriću da još jedno 20 minuta odstoji. Imam tu jednu posudu zemljanu, keramičku, koju ću staviti u revnu da se odmah zagreje na 220 stepeni. Za to vreme, za jedno 20 minuta, znači, izručit ćemo lagano hleb, vidjet ćete, u posudu i vratiti na pečenje. Evo ovako, ovo je zagrejana posuda. Hleba, kao što vidite, je još malo nadošao za tih 20 minuta. I lagano pokušajte da spustite. Ako je malo se iskrivio, malo samo je ovo vrelo. Evo ovako, protresite posudu. I ono što ćete uraditi, nemojte prskati, nego uzmite ovako četkicom, pokvasite hleba odozgo, testo odnosno za hleba. Uzet ćete makaze i njime ovako razrežite. Brašnom posipajte odozgo. Poklopit ćemo nazad vrelim poklopcem i ubacite u revnu na 20 minuta. Nakon 20 minuta skinite poklopac, da ja ne gubim vremena. Nakon 20 minuta i još jedno 20 minuta će se peći, ali smanjite temperaturu od 220 na 180. Evo, hleba je gotov. Vidite kako je lepo pečen i odozdo i odozgo. I možemo da odrežemo, mada je još hleb topao. Da vidite kako izgleda iznutra. Odozgo je hrskav, unutra mekan i normalno mirisan i na čvarke i normalno na beo luk. Pogledajte kako izgleda jedan hleba sa čvarcima. Ja se nadam da će vam se dopasti ovakav recept i da ćete pokušati da pripremite. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!